Samo komercijalizacija. Ha? Ja. Ali eto. Evo nas. Danas hoćemo da provedemo dan u ovoj brvnari na planini. I uspjeli smo se nekako izboriti s ovim snijegom. Evo vidite. Samo malo. Čekaj, još. Ode. Neće pa smrtno. Ajmo. Ha? Ovdje? Što je? Već sad pulac. Pokucaj domaćinu. Pozdravi domaćina. Može domaćici? Domaćica Lija. Dobro je. Mnogo je. Dobro. Ako ne znaš da ja? Ne da potrefim po sredini pola, šta misliš? A jesi potrefio prije? Jes, hvala. Možda nije. Imaš ovo što se kapa. Ajde, kapalo ti se da Ha? A to nek stoji, a? Ručak. Ide češnjaka. Nije ovo češnjak, ovo je bare. Puter. Svaka čast. Češnjak ide sad. Dobro. Svaka čast. Gdje je češnjak? Nema pojma. Imao negdje sam stavio u neku kesu. Evo. Češnjak. Trpaš li? Trpa. A, hladirate, dobro?
Da li je? Al trpam ga, brale. Ali ga lijepo trpaš. Ej. Hajde u primaču. Hajde, požuri. Hajde, ulazi. Neće puknut platine. Smiješno ti, jel da? A što moja je tu jaka, nije ja? Koja? Nije. Da još doliješ vode, jel? Nije. Ajde. Pola ovog. Jače od pola i. Koliko Slagat ću ti 60 feninga, 11 grama. Ja sam prilike procijenio, to je prilike jedna šolja malo veća od ove, kao nešto do... Znaš ni šolje za kafu, ono. Ja. Jesu, Ovo je čaj. sad, to je toliko rizično. Ja šta? Ja sam rekao da će... Ma ne kušte, jedan, on je tipo Ma ja. mali. Ovi tepse ne možeš naći nigdje više. Usti malo prijašnji rerni. Sad su sve velike tepse, jedna ne možeš ući u ovo. Znači, jer sad su sve u rernama su velike limene. Kako se ova strana? A dobro se potopila. Džaba, hvala domaćinu kogod je ovo napravio. Ja. Da nas opet ovako dočeka. Vidi ovo. Ja naučio kod kuće da mi sipaju. Ja čekam da mi ti naspiješ. Ja suća ti opet. Ne ti to vidi sam sebe. Aska ovaj neće da naspije. Nisi zaslužio. Evo, meni samo popustio. Ja. A, neće baš. Ja sve očekujem neko. Tu nekako ni da... Kad legnemo sad. Ni da vjerujem da... Ajde. Ne mogu, ne znam. Da vidimo šta se dešava sa ručkom. Auhu. Biće to dobro samo. Auhu. Dobar. Je gotovo? Auhu. Zapeja. Au, svaka čast. Svaka čast. Evo robi. Jes, brale. Ovo ti je francuska škola. Jacques Depardieu. A to je ta? Da, pa šta ti? Nema šta. Francuska kuhinja, jel? Da. French cuisine. Svaka čast. Češ višku nož, će ti nešto treba to. Višku kašu. Ja, tanji za njece. Malo narkavi, hani. Vidim ja, možda će ti treba soli. Misliš, gdje ima? Ne solim nikad rano, jesi ti ovo ništa solio? Ha? Imaš crni hljeb.
samo bijeli luk je druga dimenzija. Kako je u hrani, znači promijeni sve. Kako misliš brani ovdje? Da. Evo ovako i urediš se. Dobra pečica, čovječ. Ja, čovječ, dobro peče. Ja, ona dobro peče. Ja. Jer Znaš i prije kod kuće uvijek deba, ne peče. pa nikad, ovaj se žali na nju, onaj se žali. Ovo je... Ona dobra pečica. A vidi. Ja. Oče. Uzeo sam ja malo. Što još nesko? Možeš ti pričaš tako. Bijeli? Ova sad je zašto ovdje. Tako da čekaj. Vidi ga. Meni. Ovdje. Onaj... Što si znao, pamijeti, kako se znao onaj... Kredni luk, onaj. Snimaš. Ali ja nema više. To ja. Potroši me, ja više. O. Ja mu smeta. On ja. Džabaj, no nije bijeli luk, ali... Ali zato da je učiš. A, vrijeme, jel de? Ja šta? Kako lijepo sat otkucava. Ja. I nama će jedno. Se najo? Ma ja šta sam. Znaš šta slatko se jede? Ti slano slatko jedeš. Ja. Pa ja. Vidi, ne smeta mi ni jedno ni drugo. Ništa, laku noć. Laku dan. Ja. A? Nije ni debel. Nije. Doli ravans. Ma ja šta, i doli ćemo mi, propast ćemo mi na jednom dijelu, sigurno. Ali eto, nije niko prošao. A, jes lijepo. Ljepota. Vida. Sad. Jaj. Gledaj plova. Eto, tu je ta. Eto.
Evo nas, vraćamo se nekom stazom kojom nismo do sad išli. Trebalo bi da nas odvede ka domu Javorje. Uglavnom išle su ove... Ti misliš da je ovo da dole? Ne znam, hajde. Aha, ja. Ali je to ta staza. Znaš kako, ne možeš ti prenijeti ovdje na kameri ovaj nagib. Znaš, koliko je to okomito. Ali mnogo odavde lijepo za bicikla. Ma nema šansi, ma kako. Ma vidjet ćeš ti na što ćemo mi udariti. Vidiš ti ovo. Pa ne izgleda mi tako loše. Ma evo ti, evo prva prepreka. A vidi gore vrhova. Gledaj. Aj, čovjek. Ja neću to kamera nikad prikazati. Ja, ma ja. Vidiš ti da je dole. Evo ti krš. Gledaj gore krša polomljena. A? Pa ja, od ozgo vidiš da je kataklizma nekad bila. Vidiš, da je se obrušilo nekad. Vidiš koji kamen. Evo, malo, da vidiš. Ma ja, pomjerao se. I ovaj dio, vidi gore. Baš ga je polomilo. Jeste. Vidi. Ko da je u ratu ovo. Ja. Znači ko da su granate i Ja. polomila je. Ovo je sad sagit. Opa. Ba, gdje li ćemo mi ojaditi u ovim istraživanjima? Da li danas je umekad, jel? Pa ne znam, ja, sve neka istraživanja. Vidi vam, da li bi tam pogled neki mogao biti dobar? Možda. Evo je ovdje. Ovuda vam. Neba. A? Jezda. Mislim, može i tuda kud si ti, vjerovatno, to je to. Djeda mraze, Evo. Aktivno. Jes. Djeda mraze, ne spet sa staze. Gledaj. Gledaj. Ovo je jedno 7 zima. Gledaj, kraljice. Gledaj, Rob. Evo... 1000... Jaj da je vidi, 3. imam jednog rana iz Vukovija, jaj da je vidi. Bi mu srce zaigralo. Volio bi je makrut negišta, a ne mere izvući. Boro, Božica i Boško.